Slušaj, Vesna. Nemoj, molim te, samo neke velike priče. Ajde da budemo šmekeri. Čekuroši, mislila sam da vam se sviđa. Hej, budi se. A dobro bre, čoveče, šta uradi? Da gledaš kod voziš? Ti si onaj lik s kolima. Vidiš kako je život čudan. Ti meni sjebeš auto i ja tebi spasim život.